Pazi šta pove. Kakav je, brate, ko? Košom. Košomina, brate. Da još ima snage, znaš? Ovo je jači. Evo ima puno koji je. Jedan sjedi i drugi jači. Ima ovo. To je sve, to je tako veliki. Jako mislim. Dva puta udahnuo, to je dobro. Dobro udahnuo. Kažem kamen. Pazi, ja sam ti zavezao ovo da ti ne... Da, ja ću da držim. Stani, on tu, evo ovako. Tako, vazo. Ajde, još pustite. Ništa. Mora da padne, mora više da padne. Ja sam moj potopio skroz. To. Samo. Sad je već ono, nema snage na Da, ali sad je već i usna. Uvoti si se gotovo. Uvoti se gotovo. I ovaj drugi, Ljudi, ja sad ne vidim. Mislim se samo tiče. Hajde da ne dotakneš. Ajde sad. Evo, Bravo. ajde ga. Ima preko 6 Ovo ima 7-8 kila. Ali za godinu, dve bit će vam stvarno bolje, verujte mi.